Što se tiče preostalih radova do kraja građevinske sezone, radi se ulica Jastrebačka, neka očekivanja su da krajem sledeće ne bude asfaltiranje i te ulice. Prevršavaju se radovi na Pešačkoj pasareli, ostali su završni radovi, dakle završni sloj asfalta i fino farbanje ograde. Radovi u ulici Ćirila i Metodija nakon ovaj prekida i nadam se u završetka ovih imovinskih sporova i pitanja trebalo bi da budu ovih dana nastavljeni, da se završi dakle sve ono kako je ugovoreno. I preostao još ulica Živoja Nikolića Brke, tamo je zamena vodovodne mreže pri kraju, imamo najav iz vodovoda da će do kraja nedelje okončiti svoje radove, nakon toga odmah izvođač ulazi ovaj u posao. Ulica Prvomajska, takođe je tender završen, izvođač je izabran, čekamo da ovaj se zameni vodovodna mreža, pošto je i to predviđeno planom vodovoda, dakle da se i to odradi. I sprovođenje nabavke za ulicu 7. juli, takođe smo to više puta pričali, i ulicu Rozmarina je u toku. Kada budu nabavke završene, procenit ćemo u skladu sa vremenskim prilikama da li je moguće radove započeti i završiti do kraja građevinske sezone, ili ćemo poslove samo govoriti, a realizaciju staviti za proleće. Kako napreduje kanal Rogoz? Tamo je radovi teku ustaljenom dinamikom, mislim da je nekih stotinak metara ostalo još da se završi, ukupna donica je negde oko 550 metara, čini mi se, tako da kažem, očekujem da i ti radovi do kraja sezone budu završeni. To je jedna sveobuhvatna investicija, sanacija tog kanala u tom dijelu. Znači, mi kao preduzeće prevršavamo izradu projekta za drugu fazu uređenja tog kanala, a gradska uprava je raspisala javnu nabavku i mi kao preduzeće smo dobili taj posao na javnoj nabavci za uređenje i preostalog tog kanala, tako da će u ovaj projektna dokumentacija do kraja ove početkom naredne godine biti spremna za preostali deo, dakle, kanala Rogoz, a izvođenje će vratno slediti u nekoj narednoj sezoni.